Ambasadori, imamo nekoliko ovdje ambasadora iz Beograda, draga Tijana, dragi prijatelji iz Galerije Matice Srpske. Kada sam jednom prijatelju pre nedelju dana poslao pozivnicu, ovu koju ste svi dobili, on mi je rekao: život, san, smrt. Ove tri reči opisuju 2021. Bukvalno, ne znam kada je Tijana isplanirala ovu izložbu, koliko ranije, pošto znam da oni sve dosta ranije planiraju, ali zaista cijela ova godina nam je tako izgledala. Bili smo negde između života i smrti i sanjali smo da će biti nešto bolje. Mi u svom poslu smo nastavili da sanjamo uprko svim teškoćama, ne moramo da vam govorimo kakve su bile. Uspeli smo da je u regionu proširimo neke stvari, konkretno The Economist smo prvi put radili ove godine u Sloveniji i Bosni, pa ga sad radimo u pet država regiona. Isto tako pretpostavljam da će Tijana govoriti o tome šta je sve Galerija Matice Srpske radila unatoč čitavoj situaciji, ovim problemima. I mislim da davao sam izjavu za Novosku televiziju pre početka prijema i rekao sam da je stvarno ovo moment da se setimo svih naših dragih sugrađana, pre svega sugrađana, prijatelja, od Đorđa Balaševića u februaru do, nažalost, mnogih drugih koji više nisu s nama i koje smo izgubili u ovoj godini. I da prosto razmišljamo o tome koliko god mi danas slavili, koliko vam bilo lepo i koliko imali i uspešne poslovne godine i koliko bili svi ovde živi, da je ono zbog čega smo mi izgubili sve te ljude i dalje prisutno i da prosto moramo da vodimo računa i da neprekidno ukazujemo i na potrebu da se vakcinišemo i da se čuvamo i da se pazimo. Ali ovde smo pre svega da bi se družili, da bi proslavili kraj ove godine i evo neka nada da će od toga život, san, smrt, da će 2022. značiti život. Hvala vam što ste došli i uživajte večeras. Hvala. Sada će se obratiti gospođa Tijana Falkovljević, upravnica Galerije Matice Srpske i naš večerašnji domaćin. Molim vas, pozdravite u prvi. Hvala lepo. Samo sam se pitala kad će mi Robert uzeti mesto, ali sve u redu, pustila sam to ovog puta da budeš ja. Dobroveče svima, dobrodošli u Galeriju Matice Srpske, dragi prijatelji, dragi saradnici, vaše ekscelencije. Velika je čast biti saradnik Roberta Čobana i Color Press grupe, jedne, možemo kažemo, nama partnerske institucije koja nas stalno prati i podstiče da iz godine u godinu budemo sve bolji, sve prisutniji, sve aktivniji. I hvala Robertu na ovim lepim rečima. Ovo jeste izložba koju smo dugo planirali, ali koja je zaista došla u pravom trenutku. U pravom trenutku jer mi stvarno svi živimo tu neizvesnost i živimo
to nešto što ne znamo šta će biti sutra, baš kao što su živeli savremenici simbolističkog pokreta. Ali ono što je za nas bitno jeste da je za nas ova godina bila san i ova izložba je bio san koji smo dugo sanjali, a to je da uz dela srpskih slikara epohe simbolizma izložimo dela evropskih slikara tog perioda i zahvaljujući velikom trudu moje koleginice Snežane Mišić, koja će biti vaš današnji domaćin i pokazati vam i predstaviti ovu izložbu, uspeli smo da donesemo zaista najbolje od simbolizma i u našim nacionalnim okvirima, ali i u evropskim okvirima i da ovde večeras imamo 5 slika iz Galerije Belvedere, 5 slika iz Hrvatske, iz njihovih muzeja i zaista mogućnost da sagledamo i gde je mesto srpskog simbolizma u okviru evropskog i koji su to vrhunski dometi naše nacionalne umetnosti. Ali to nije kraj. Mi gore na spratu imamo jednu fantastičnu izložbu koja možda nije tako velika i neće ostaviti trag u istoriji umetnosti kao ova izložba, ali će ostaviti trag u istoriji grada Novog Sada, to je izložba Novosađani biraju. Izložba na kojoj je 40 Novosađana iz različitih sfera biralo po jednu sliku koja je za njih bitna, koja je za njih važna i to je ta izložba deo projekta Evropske prestonice kulture, jer mi iskreno verujemo da Novi Sad nije Evropska prestonica kulture samo zbog velikih ustanova, velikih umetnika, velikih festivala, već zbog građana koji žive u ovom gradu i zato smo im dali šansu da oni naprave svoju izložbu i pokažemo svima onima koji tokom 22. godine dođu u Novi Sad zašto je Novi Sad Evropska prestonica. Robert Čoban je bio jedan od tih koji su birali i večeras će on biti kustos te izložbe i objasniti vam zašto je on birao i šta je birao, mada imamo i nekih drugih koji su birali, kao što je Vesna Latinović, možda ima još nekog Agota, Vitka i takođe. Znači, Novosađani, tu smo. Mi smo u galeriji na svom terenu, ovo je naš prostor i mi smo sretni što smo deo vaših života i što ste vi deo rada Galerije Matice Srpske, a deo bogatstva smo odneli i u Beograd, gde u Galeriji Sanu imamo izložbu Kolekcija kao ogledalo, modernizam na delima iz Galerije Matice Srpske. Tako da mi u ovom trenutku imamo tri velike izložbe i za nas zaista, ako zanemarimo razne smrti koje je Robert Čoban pomenuo, za nas je ipak ovo godina u kojoj je živeo život i u kome smo ostvarili san. Mi smo na našem novogodišnjem koktelu Novosađanima poželeli da u 2022. godini biraju. Birajte umetnost, birajte lepotu, birajte kulturu i živite život punim plućima. Sretna nova godina. Hvala gospođa Pakovljević. Sada sledi vođenje kroz izložbu Život, san i svrt, evropske okvire srpskog simbolizma, a sa nama je gospođa Snežana Mišić, kustos, i ona će vas večeras provesti kroz izložbu, a ja ću iskoristiti priliku samo da vas pozovem da nam se posle izložbe pridružite na partiju u sali 20. veka na stratu galerije, odnosno na koktel partiju. Uživajte, hvala.